A. Evo ga. Napalo ju je, ali ju nije. Evo, sad ću. Ima, uzimaju, snimam. Ima, uzimaju. Bila je jedna veća. Sve se vidi. Šta je bilo? Je, snimio sam, ono u početku su svaku skoro bubnule. Da, treba ih malo šamuti, da. Ček, nema još. Ajde, još samo malo ih šamuti da sporije padaju.